Tiše! Ja sad razmišljam, što se nokti ne farbaju se unutra? Čekaj! Dobro, aj prestani, pričam nešto ozbiljno, ali nisi zainteresovan za ovu temu. Ja to ozbiljno sad pričam. Ne, razjebam sad. Pa dobro, nije okay. Ne, nego sam samo pogledajte. Ja se trudim nešto da pričam, jel stvarno nisi zainteresovan, ovo me sad vređa, iskreno da ti kažem. Zajebam. Pa dobro, nije ti u redu. Zajebam. Pa kako je to zajebancije dok ja pričam o ovome? Aj, pa, budi to realan. Sam pomislio, nije... Pa dobro, nemoj da pomišljaš na to, pošto ja nešto drugo sad pričam. Viš kako ovo sad, na primjer, nije u redu. Nije, upravo si, ajde. Upravo si, nije u redu, ajde. Kažem ti, nemam, znači, prosto, dok ja sama na svojoj koži nešto ne osjetim, ja sam takva, dok ja udarim glavom zid, meni ti možda objašnjavaš da taj zid nije za udaranje, ja ću da udaram, vidi, kad ja osjetim i reći ti jesu bilci. Mene to smara, mene to smara, znači ja ću svaki put ne, da ne. Ti nešto pričam i da ti luftira ne, mozak samo. Ne, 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 to je jedina situacija koja meni u vezi sa muškarcem, razumiješ, ođe, može nešto, razumiješ, da zasmeta, razumiješ, ne, takav neki komentar. Meni nema više šta tu da zasmeta, šta meni neko može drugi da prebaci, ništa. Ni to! Ja u vezi mogu da radim što ja želim. Ja mogu s tobom da se popnem na ne znam, na luster, da radim što ja želim. To je moja lična stvar. Ali ja ću raditi onda kada ja to budem poželjela. Samo o tome se radi. Ja nikad nisam rekla, ja sa svojim dečkom, ako uđem u vezu, neću imati ovo ili ono. Ja ne mogu da znam šta će da bude. Ja nisam znala ni šta će tada u hotelu da bude. Nisam znala ni da ću ja tako da reagujem na tu reakciju. Ne mogu da znam neke stvari. Da znam, vjerojatno bih promijenila. Ali sad znaš da nikad više u životu ne bih reagovala tako, u prvom trenutku nisam znala. Opet ti kažem, žensko sam, mlada sam, tu sam prvi put ulazim u vezu, imam neki dublji odnos sa nekim. Prvi put ulaziš u vezu? U reality, čovječe! Ne, nisam nikad ne, imala vezu. Tako si djelovala kada si prvi put ušla u vezu. Djelovala. Da. Ne, pa prvi put ovdje ulazim u vezu, gdje, ono, znaš, posto imamo neke malo veće, kako da kažem, ne znam, odnose i to šta god, razumiješ? Eto, kažem ti, nema više šta da dodam na to, sem da nikada tako ne bih reagovala, jer sad sam jednom put videla kako to izgleda, sad sam shvatila da je moja reakcija bila uđe veze u odnosu na onoga, što ništa nije bilo. E, kao bilo nešto pa se iznervirala, pa ajde, kao možda da se skapira. Nego, niđe veze, baš će niđe veze, ako ćemo realno. Ali dobro, moraš da shvatiš da sam i ja malo ishitrena i eto, to nije bilo okej, okay, ali... Sada više nikada tako ne bih reagovala, jer sam vidjela da to nije prema meni prvenstveno, pa onda ni prema tebi. Pa samo u tom cijelom odnosu nije bilo. Kad si počela da kockaš? A vidim ga i ja. Sino. Se glumiš? Ti kao kockaš, sada će kos. Što ne bi? Se glumiš ti neko? Opa, ljubomoran si. Poročno, devik. Ja? Če ti kupim cigare? Molim. Ne razumijem, zašto? Kao piješ pivo, kao kockaš. Ja sam pila vino. Šta? Ja sam vidio da sam neko pivo. Ne liči mi to ne, na nju, ne, ja ne sam zato. U šta, sprdam se. Ne, ja sam vidio, pila sam vino bio. Ne, meni je bilo zanimljivo. Meni je stvarno bilo, ja nisam, to, ja sam mu samo stavljala one, a on igrao. Meni je bilo zanimljivo to. Jer svakako nisam ono, nisam tim bila na žurci, tu sam sa njima stajala, stavljala mu one, igrala s Martinom na kraju krajeva malo i to je to. Nisam ni htjela da idem na žurku uopšte, pa Mića me upropastio, nagrdio me, onda sam pošla, spremila se, rekao idem za sat vremena kući, međutim, provela se brutalno na kraju. Tako da... ne, stvarno, ja nisam. Ja poročna, ja sam svesen toga. Ne, ja gledam svi da se napila kocka. Bilo mi je predobro. Dakle, da bi se spržila, koji bi spržila. Presmiješan si. Bukvalno si presmiješan. Ne, pa ne. Samo, eto, kažem ti, nisam se danim osjećala dobro, što se vidjelo po meni. Ja znam da si to i ti vidio kao i svi. Svi dolazi. I onda meni onako, ja kad mene neko pita sam li dobro, a vidi da se ne osjećam dobro, ne znaš što imaš da me pitaš da sam li dobro, prijatelju, vidi se. I onda kažem, vrh se osjećam. Ne, nisam se osjećala dobro iskreno danima. Bila sam potrešena, pogotovo u petak, kad se to sve izdešavalo i onaj klip i ono, i ajde subotu. Da, i subot. A u petak sam se osjećala, ne mogu da ti opišem koliko. Ne, to, ja se odavno tako loše nisam osjećala. Baš, to mi je bio najgori dan, ikad u Zagrebu. Ikad, to mi je bilo najgori dan.
Znači i taj vikend, super je što sam bila samo tamo. Eto, samo sam se s tobom malo svađala, što nikoga nisam viđala, osjećala sam se kao kod kuće napokon da mogu da budem sam. Znam da ti je bilo drago što sam dolazio u hotel i bojim se. A i tebi je bilo drago, ne laži, sad namjerno si dolazio. Namjerno sam dolazio. Pa znam da si namjerno dolazio. Pa ja sam tebi rekao, ja sve što kažem, ja. Naravno da mi je bilo drago. Iskreno, u jednom trenutku kad smo se svađali, jedva sam čekala da pođeš. Znači, tako si me nervirao. I najviše sam mrzila kad se šminke me ogledalo i ono, bar da vidim neku cijenku, neko da joj, ko je ovoga. Neko probat će da iskulira maksimalno mrzim što dolazi sad ovom trenutku. Pet puta dolazi još tako sam mrzila u nekom trenutku, mislim da je to bila subota. 25. Da, ono kad smo se baš svađali. Da, ne, nedelju smo se svađali, porodični je bio nedelju. Baš sam vidu što dolaziš, ali ja kažem ti, htjela sam da budem sama, nikom mi nije trebao da raščistim malo svoje misli i evo iskreno do sinoć nisam raščistila. Sad, na primjer, od jutra sam okej, skroz, jer sam morala da ti kažem. Znači, ja nisam nekako ovdje ostane do reči. Što važi da si slučajno u što djece? Jesam! Evo ćemo pogledati. Jesam! Što laži? Ama jesam! Ja ću pričati o jesam! Ja sam vidio... Ja bila u sobi, čovječe, nisam ni znala da si u WC-u. Što lažiš sad, uporno? Dobro, laže. Realno, ne znam da slažem. Ne znam da slažem. Jesam, pravuši. Znala sam da si u WC-u, naravno da sam znala. Bože, kako se meni vidi, si mi vidio da lažem? Naravno. Jeste, vidjela sam i došla sam samo s razlogom da razgovaramo. Eto. Kako bi bilo voljela bi da znam da slažem ljude, iskreno da ti kažem. Voljela bi da ti se, na primjer, ne znaš da se me namjerno došla. Kaže, ne nego si smešna, čak i da znaš da slažeš. Ne! To što ne znaš. Ja tebi, kao, baš ti sad ušla u WC, ti kažeš, da, ušla sam da se pogledam, a u kući. 256 ogledala moje. Na najcrnju stranu, onaj, ja dozim s kreveta. Čujete se da van, alo. Dobro, stojim na... Stojim... Jeste, Fran. Si više. Da. Na svu sreću ne spavam pored kreveta i nisam došla sa kreveta džima ogledala. Nema veze, pa jeste, došla sam zbog toga, mislim, realno. Nema šta da se laže, to je činjenica. A ne cenim, skupila si muda tek pjeza. Pa iskreno nisam htjela, samo mi je od jednog trenutka ovako došlo. Ja sam tebi... Ima je sad smarać. Čekaj, šta je tebi? Da li je bilo već... Kad sam ono rekao za stolom da sam htjela da ti... Kad... Da, pitao me na igri istine još. U petak me pitao car. Dobro, da, u petak je to bilo. Petak na subotu. Petak na subotu me car pitao da li mi je žao, ja sam ustao i rekao da mi je žao. I da sam taj, znači ja sam već u petak nešto bilo. Znaš kada je to bilo? To je bilo tako... Ja sam se par puta okretao kad tebi i ti si nešto uzimala tamo iz ona... E, to je bio taj dan kad sam se osjećala katastrofa, to je bio najgori dan. I ja se okrenem da ti priđem i bilo je jedno svi za sto. Ili tako nešto. I rekao, postiću. Bolje što me nisi prišao. Da, sad sam teba ti kažem da mi je... Dovoljno je bilo što je Milan pomenuo tu situaciju, ja sam bila u transu. Samo sam molila Boga da to niko ne pominje taj dan više. Tad sam samo teba da ti kažem, žao mi je za sve što sam izgovorio, nije mi žao za sve što si dešavao, samo što si ti rekao. Jer ne može mi bude žao. Neki drugih reakcija, osim samo reči. Koji drugih reakcija? Svega što sam popisao, pišao, ono... Ništa nisam bio udadio, osim što sam izgovarao na to. Dobro, da. To sam htjela... Dobro, kažem ti, meni je bilo kao zono nasilnik. To sam ja u tom trenutku u afektu izgovarala. Razumiješ? I u svađi. U afektu, ja jesam, to sam ti rekao milion puta, neko ko gleda da te povredi. Takva sam. Ne mogu to da promijenim. Ja ne mislim to što je najcrnje. Ali u tom trenutku, ja gledam da osobu u kojoj mi je stalo, povredi. Šta je sad ovo? Ovakav ko ovaj, Sličite. Znam ono što radila pre, ne radi više. Doni, buk. Pa nema zvuka, šta je ovo? Šta se ne čuje? Naravno, gdje sam... Vaši vipovi se rešla, već to ovako završava. Da. Vidi, tek sad ste mi zanimljivi kad se ne čujete. Pa ne čuje se. Svatili smo pojem. Okej. Dobro, i bez nišću. Da nema pomaj.
A znamo otprilike, znamo o čemu se radi. Pa to je to otprilike. Da ćeš mi reći, molim ti, ono, ima jako žele da okomentariš ovo. Pogotovo ovaj dio, znači. Da, da. Da. A u radio našta liči me? Radio kao ratište, ja ne sam ide fronta. Da, Bane sve vreme ovdje samo komentariš radio. Morat ćemo da očistimo, Bane. Da, sad ću ti... Predlažeš da se zaključa? Ne, ja predlažem samo da... Ja sam zamolio 20 puta ljude da ne idu tamo. Ja svake nedelje tamo čistimo i Stefan i ja. A što je za after? Tamo najzanimljivije stvari se dešavaju. Ne, to, pa se, okej, to. Nego samo ljudi koji idu tamo... Klipove, znači samo ljudi koji idu tamo ima da iza sebe popu korona i ostaje od korona, od pizza, buđave i ostalo. Da stavu katastrofa, ono ketchup i majonezi. Samo bez hrana, bez i konzale, što si... Okej, evo ću ti da 2 minuta da stišu stona, ja ću... podići Mateju prvo. Mateja, eto, mnogi su pretpostavili i naslutili, ja kažem, kraj vaše veze, da vidjeli da ti uopšte nisi zaljubljen u nju, da je ona sva katastrofa bila, da ti u stvari nemaš emocije, da si sa njom na silu probao zato što to tako treba, je ovo ovde. Opet vidimo jednu simpatičnu.